Ljudi, druga ova runda, ja i majka. Opet, samo što ja sad ovaj put govorim slovo. Ajde, ovako dušo, trudit ću se da ne bude nešto baš ono, znaš, teško. Tako da ja ću reći S. S, dobro. Sada pomalo ako ne mogu ni nima vezi. Hajde, nima vezi. Da li isto pisao? U slučaju, možda mi ti sad naglas kažeš. Ako ne bude, šta, boju, ja se nisam... Ja. Uglavnom, ajde čitaj. Sivu boju da piš. Ajde čitaj. Ajde. Država Slovenija. Ja sam napisala Saudijska Arabija. Dobro. 10. Grad? Sarajevo. Sevizovac, 10. Selo? Crnjani. Starna, 10. Rijeka? Sava. Sapna, 10. Planina? Nisam to napisao. Smetovi? Joj, baš. 10. Vidiš ti kako ja meni zakočio. Smetovi, Sutjeska, to ste sve planine nekada. Svašta. Halalte vi, ljudi, ali nisam se sjetila. Ime? Samir. I kod mene je Samir, 5. Boja? Siva. Smeđa, 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 65 u mene.